Streljuje dobro. Kako streljuje dobro? To je redno počeo, tako se gleda. Ti bi šel prvi na...
sam slediti, ne? Da, definitivno. Zato 3 ove pare, no, veći put. To je put je mrtvo do koga. Ovo su tako vidite, mlada ekipa će biti. Dobro, pa će Ljutomer zvonjali prvi, pa će kako stane drugi prvi, 100%. Rumeni karton je prejel gostujoči igralec, številka 10, Vogrinec Denis. Alla porno, finsta!